Stručno štaba domaće ekipe, sa druge strane dobra situacija, Nedeljković je šutira, Boje se uspio da interveniše, dobro dodavanje Maksimovića koji je nastavio potom svoju kretnju, Nedeljković, sve futbolski uređaj crne, međutim sada greši malo vunu, Petrović, da li to može Zvezda da iskoristi, kreće visoko Nedeljković, čekamo njegov centrašut, dobra je to lopta, Maksimović, Šljivić, prilika za brzu tranziciju Zvezde, Mijatović, fenomenalna lopta, prilika je za Crvenu Zvezdu, Nedeljković. Fudbalski uradio Nedeljković, pogledajte još jednom dodavanje Jovana Mijatović. Pod ovoga ne može bolje, Nedeljković je zastao, prevario svog čuvara, međutim u posljednjem trenesemo. Odlično je poneo loptu Vukičević, desno je Nedeljković, deluje kao dobar napad Zvezde, Nedeljković, oštra lopta, prihvatio je Maksimović. Pogledajmo još jednom, veliki posao je odradio Vukičević, odigrao za Nedeljkovića, zakačio je Sejler Lopović. Traži Nedeljković, zanimljivo dodavanje, Nedeljković i Sejler, lepo ga je prevario Nedeljković, sačuvao loptu pored trojice igrača. Cvetković, Nedeljković, Maksimović, dupli pas, ide desni bek Crvene Zvezde, jači je od Jašara Deme koji se poželio na povredu, opasno je, pokaže na terenu. Odlično Milosavljević za Maksimovića. Mijatović, lepo ka Nedeljkoviću, Nedeljković! Za Maksimovića, on do Mijatovića, Nedeljković odličan u ofanzivi. Lepo dodavanje Mijatovića, ostra lopta na liniji peterca, sve out fazu. Danas su nemački i engleski predstavnik odigrali 1-1. To treba iskoristiti, nova prilika, nova opasnost, Maksimović! Još jednom, fantastičan tandem, Nedeljković-Mijatović, odlična lopta Zvezda.